balerino Cappuccino? Zašto ne mogu biti kao sva ostala deca iz razreda? Stalno mi se svi smeju. Već sam se umorila od stalnog maltretiranja. Šta se desilo? Balerino Cappuccino, ti si stvarna? Ali kako je to moguće? Naravno, moja mila, ti si tražila pomoć od mene. Stvarno? Meni će pomagati prava balerina Cappuccina. Tako sam srećna. Ups, moja proteza se zakačila za tvoju suknju. Izvini. Hajde da za početak sklonimo tvoje fiksne proteze. One te sigurno neće učiniti lepoticom. Uzmi ovo, pokušaj da ih odsečeš. Naravno, sad ću. Jao, klešta su se slomila. Nikad se neću osloboditi proteza. Ne brini, Liv, imam prijatelja. Asasino Cappuccino, on će ti sigurno pomoći. Hajde, ne boj se. Sečiva njegovih noževa su tako oštra da će sigurno skinuti za par sekundi tvoje proteze. Stvarno? Wow, stvarno je uspelo. Tako sam srećna. Sada mogu opušteno da ih skinem. O, da, cool. Šta je sledeće? Počela si da izgledaš mnogo bolje. U tebe će se sigurno zaljubiti najlepši dečko škole. Ali ove bubuljice su tako užasne. Kožu treba očistiti. Imam četku za vecešolju. Stop, ne, nikakvih četki. Drži pravi aparat za čišćenje kože. Njega treba samo uključiti. Pogledaj, a bubuljice na tvojoj koži nestaju u istom trenutku. O, da, super. Zašto mi je lice postalo crveno? Zato što posle treba naneti mlečnu penu. Evo, uzmi moju penu iz kapućina. Odlično! Tvoja koža se smirila i prestala je da bude tako crvena. A dalje uzmi sočiva. Treba da se rešimo naočara. Tako će biti bolje, veruj mi. Da, izgledaš prelepo. Hvala ti. Tvoja frizura? Kosa liči na slamu. Hajde da to ispravimo. Ona još i smrdi. Je li to buba švaba? Šta ona radi u tvojoj kosi? Moram hitno pozvati gusa bombardera. On treba da nam pošalje malo jaja. Evo ga! Ćao, ćao! Odlično! Sve sam uhvatila. Super! Liv, lezi! Sad ću ti napraviti masku od jaja za kosu. Razbit ću par jaja na tvoju kosu. Tako je. A zatim očešljati. Odlično. Kada maska odstoji na kosi par minuta, onda može da se spere. Eto, sad je tvoja kosa tako mekana. Hajde da je osušimo. Imam specijalnu kapicu. A za nju mi treba fen. Hvala. Uključujem ga. Oho, meni se glava naduvala. Pogledaj. Kako smešno. Jel mogu da skinem? Moje kosa je tako lepa i mekana. Balerina Cappuccina, hvala ti mnogo. Tako mi je drago što ti se sviđa. Sada hajde da ti napravimo pletenice. A drži, ovo je poseban alat za pravljenje lepih kikica. Kako se to radi? Ne ide mi balerina Cappuccina. O ne, hajde da ti pomognem. Inače ćeš zapetljati kosu. Eto, sad su ispale lepe pletenice. Stvarno je spalo super. Balerina Cappuccina, ja želim da se nacrtam. Jel mogu? Sad čekaj malo. Tako je. I još malo. Aha, tako si lepa. I još bukvalno par dodira. Super, sad ću seći to i zalepiti na moje nove pletenice. Nikada nisam bila tako lepa. Wow, divno! Svaka čast! Imam iznenađenja za tebe. Cela kutija sa šminkom. Wow, ja se nikada nisam šminkala. Baš me zanima kako je to. Želim da probam. Za početak ću uzeti puder i beauty blender. Eto ga.
I stisnut ću puder na sunđerić. Tako je, što više. O, da. Liv, ti uopšte ne umeš da se šminkaš? Hajde da te ja svemu naučim. Za početak treba napraviti ravnomeran ten. Odlično! Ovako je već bolje. Sada treba staviti malo pudera da ti lice ne bi sijalo. O, preterala si sa puderom? Jao, šta to radiš? Prestani! Krokodilo bombardero, pomozi nam! Da, slažem se, pudera je bilo previše. A šta će biti dalje? A sada treba staviti rumenilo. Hajde dalje sama, ne pomažem ti. Vrlo rado. Obrazi su ispali tako roze. A još ću našminkati obrve. O, da. Divno. Kako ti se čini? Jao, Liv, ne. Hajde da ti ja pomognem. Sad ću sve popraviti. Drži šablon. Stavi ga na obrve. A dalje popunjavaj sve senkama. Eto, sada uzmi kašiku. Sad ću ti sve objasniti. A vidiš, prislanjaš kašiku na oko. Dalje ja nanosim senke na tvoje kapke. Tako je. O, postala si tako lepa. Sad ću ti staviti malo highlightera. Eto. Izgledaš divno, draga. I ostalo je samo da izabereš boju usana. Hajde. Koja ti se boja sviđa? Biraj. O da, slažem se. A roza je najbolja. Balerina kapućina i ja sam tako prelepa. Dobro mi stoji sve to. Ti ćeš mi čak napraviti i svoj kapućino. Ja sam tako srećna. Hoću da probam što pre. Wow, izgledam cool. Hvala ti. Balerina kapućina. I ja također umem da plešem kao ti. Hajde da ti pokažem. Gledaj. Sad ću pasti. Zavrtelo mi se u glavi. O ne, ja sam sva u zavesi. Ali zavesa izgleda super. Hajde da napravimo od nje suknju. Mislim da je to baš dobra ideja. Eto. Da li mi dobro stoji, jeli? Wow, Liv, ti izgledaš super u ovoj roze suknji. Ona podsjeća na moju baletsku suknju. Sada hajde da je ulepšamo malo. Da, to je baš ono što treba. I sve ove trakice odlično izgledaju zajedno sa suknjom. A sad ti treba lep korset. Evo ga, vidi kako je dobar. Wow, izgledam čarobno. Hvala balerino kapućino. Ova odeća je najbolja koju sam ikada imala. U njoj ću sigurno plesati bolje nego ranije. Sad ću te naučiti. Ponavljaj za mnom, Mila. Ovako. Sad ću. Jel tako? Da? Da, radiš sve prelepo. Svaki tvoj pokret je tako elegantan. Ja mislim da si spremna da ponovo ideš u školu. Svaka čast. U pravu si. Hvala ti još jednom. Ti si napravila od mene lepoticu. Idem sada u školu. Jedva čekam. Šta to radiš? Daj mi to! Ja, ovi dečaci. Tako lepi veza. Ko je to? Balerina kapućina? Ne, ja sam Liv. Ali moja odeća balerine je neverovatno lepa. Sada liči na pravu balerinu kapućinu, jel da? Jel možemo da se slikamo? Hoću ja! Slikaj mene sa njom! Pažnja, sad će mala Ema pokazati jelo koje želi. Wow, želi tortu, to je sjajno. Hajde što pre da počnemo. Još uvek nisam smislila kako da je ukrasim. Tačno, došla mi je sjajna ideja. Napravit ću tortu u obliku dvorca. Biće neverovatno cool. Tako je. Sklonit ću višak i gotovo. Bravo! Uzmi roze fil. Hvala bako. Tačno, moram ga naneti na tortu.
Sad ću to uraditi. Wow, kako lepo ispada. Sad je to roze dvorac. Treba napraviti lepe kule od korneta. Stavit ću još lepu plavu glazuru, tako će biti još lepše. Odlično. A sada treba posuti sve šarenim konfetama. O, lepota. Sada stavljam kule na tortu. Zatim treba dodati malo čokolade. Odlično. I ukrasit ću sve malim marshmallowom. Lepota. Ostalo je staviti roze zastavu, to je to. Bravo, Enid. Ali ja sam smislila nešto dobro. Treba mi čokolada. Puno čokolade. Sad ću sve to rastopiti. Da bi stvari išli brže, koristit ću brener. O da, čokolada se rastopila za tren. Sipat ću je na tortu. A sad ću ukrasiti sve štapićima Kit Kat. Stavit ću ih okolo. Idealno. Samo je ostalo da lepo rasporedim jagode. I na kraju crvena traka. Ovako. Da, moja torta je gotova. Wow, bako, ovo izgleda sjajno. Stani, sad ću vam pokazati zaista dobru tortu. Trebam naneti crnu kremu na tortu. Odlično mi ide. Stvar, treba mi kalup. Hvala. Znao si da mi trebaju baš lobanje. Sad ću staviti u kalup tečni marshmallow i sad čekati da se sve stegne. Gotovo. Mogu izvući bele lobanje. Ukrasit ću svoju tortu. Ostalo samo da ofarbam lobanje u zlatno. O, savršeno. Sada posljednji sastojak. Sirup od jagoda. Ja ga obožavam jer podsjeća na krv. Sipat ću malo više sirupa. Gotovo. Može se probati. Prijatno. Wow, ove torte izgledaju tako zanimljivo. Najviše želim da probam ovu kulu. Kako je ukusna. Enid, svaka ti čast. O, a šta je baka spremila za mene? Da vidim. Izgleda baš dobro. Skinut ću traku i brzo probati Kit Kat. Wow, baš je lep. Opa, tu su moje omiljene jagode. Bako, ti odlično kuvaš. O, što je to ovdje? Wednesday me opet pokušava uplašiti. Dobro, moram probati njenu crnu tortu. O, ove lobanje su baš ukusne. Hoću još. I torta je ekstra. Koga da izaberem? Da, Wednesday je pobedila. To, znala sam da sam najbolja. Pitam se šta sada želimo? O, to pizza. Super. Hajde da počnemo. Čekajte, ko to tako lupa? Jao, Enid, prestani. Prestani da tučeš testo, niti ništa uradilo. Hajde da ti pokažem kako treba razvući testo. Treba ti 2 oplagije. Bako. Još par udaraca i gotovo. Eto, vidite? Da, super, ali ja ću smisliti nešto drugo. O, znam. Napravit ću testo za picu od žvake. To je genijalno. Kako sam pametna? Samo treba doneti svukuva bubu koju imam, a zatim razvući testo uz pomoć specijalnog vozila. Da, gotovo. Moja slatka pizza je spremna. Bako, kako ti se čini? Da, znala sam da će ti se svidjeti. A ja moram staviti punjenje na testo. Prvo paradajz sos. A zatim mnogo sira. Odlično. A sad ću uzeti, šta je ovo, pepperoni? Ne, ja ću iseckati tikvicu. Da, tako je mnogo bolje. Bolje od vaše kobasice. I naravno treba moj omiljeni paradajz. I obavezno ću dodati brokoli. Idem do rerne. Nadam se da će ta pizza izgoreti. A ja ću nastaviti da spremam svoju mračnu picu. Stvar, treba mi pomoć. Možeš mi doneti još jedan komad?
Hvala. Sada stavljam punjenje. Prvo peperoni. I malo crvene paprike. O da, idealno. Ostaje samo da napravim duge crne šape. To je to. Moja pizza pauk je gotova. Ali prvo je moram lepo ispeći. Napišite u komentarima kako biste nazvali ovog pauka. Mislim da mu odgovara ime Karl ili Dan. Hej, Bak, ovdje smo. Jao, za malo da umašim sto. A Wednesday opet napravila neko čudovište. Enid, a zašto tvoja pizza još nije gotova, a? Još uvijek nisam smislila punjenja. Iako znaš, došla mi je sjajna ideja. Ovo je pizza od žvake, zato ću staviti na nju sve slatko što mala Emma voli. Sigurno će joj se dopasti marshmallow i male žele bombone. O, da, lepota. Ostalo je dodati što više roze konfeta i to je to. Gotovo? Veoma originalno. Wow! Jao, kakav strašan pauk! Valjda nije pravi. Dobro, sad ću ga probati. Zanimljivo. A šta je ovo? O, ne! Kako ljuto! Ne, ovu picu sigurno neću jesti. Wednesday, ti me uopšte nisi zadovoljila. A šta je ovo? Samo povrće i testo? Bako, ovo nije čak ni pizza. Strašno. A šta je Enid napravila? Wow, kakva lepota. Izgleda super. O, je li to žvaka? Cool. Enid, ti si najbolja. Znala sam da ćeš napraviti najlepšu picu. Dakle, pobedila je Enid. Wow, stvarno? Ovo je tako neočekivano. Šta li je sada smislila Emma? Opa, koktel. Zanimljiv izbor. Moramo što pre početi da spremamo pre nego što ona još više ogladni. Meni je već došla jedna mračna ideja. Treba će mi moj kotao i knjiga čarolija. Sad ću pročitati čaroliju za najbolji koktel na svetu. Da, Emi će se sigurno dopasti. Moram staviti sve te sastojke. Malo ljubičaste fante. Odvratnu sluz iz nosa ljubičastog čudovišta. I ovu žabu. Dok se moj koktel sprema, ja ću ukrasiti čašu. Treba će mi crveni kiseli sirup i zlokobne konfete. Zatim sipam koktel u čašu. Stvar, treba mi šlag. Hvala. Napravit ću kapicu od šlaga i ukrasiti sve žele bombonama. Nije mi dovoljno slepih miševa. Dodat ću još žele oči. Obožavam ih. Sipat ću malo kiselog džema, staviti slamčicu i to je to. A Wednesday, jesi li normalna? Eni se to sigurno neće dopasti. Sad ću ti pokazati šta ona voli. Samo treba staviti što više svežeg povrća. O da, ostaje to sve promešati. Pogledajte kakva lepa boja. Ali ovdje nešto nedostaje. O, tačno. Moram dodati malo iseckanog povrća da bude još i hranljivo. Dakle, šargarepa, paradajz, krastavac. I ukrasit ću sve zelenilom. Enid, hoćeš da probaš? Miriše užasno. Moram što pre da spremim lep koktel za svoju sestru. Hoće da dodam ukusne kisele bombone? Sklonit ću ovaj krug i sve sipati u čašu. Gotovo. Ja moram probati. Ovo je jako kiselo. Tačno. Treba mi led. Bio je u frižideru. Evo ga. Pogledajte, ovo je led u obliku srca. Baš slatko. Stavit ću sve na dasku i izmrviti. Pazite sad. I kija. Jao, pazi. Gotovo. A sada sipam to u čašu. Zatim dodajem moju omiljenu žutu fantu. Jao, koju ne mogu da otvorim. Hajde.
Otvori se, molim te. A šta ako te dobro potresem? To je loša ideja, draga. Zašto? Jao! O ne, sva sam mokra. Dobro, ništa strašno, sa mnom je sve u redu. Samo treba da sipam ostalu fantu u čašu. Odlično. A sad ću dodati malo plavog soka. Dakle, treba se zaštititi. Da, tako je mnogo bolje. Otvaram. I sipam u čašu. Divno. Sada treba sve ukrasiti kiselim džemom i bombonama njort. Ubacujem slamčicu i to je to. Ema, probaj. Zaista, već mogu. Hoću da počnem od... dobro, neka bude ovaj koktel. Ne plašim se tebe. Sad ću probati letećeg miša. Baš je lep. A kakav je sam koktel? Opa, to je jako ukusno. Ovo će skloniti fuj. Dakle, probat ću drugi koktel. Šta? To je povrće? Ozbiljno? Mrzim povrće. Hoću brzo nešto da popijem. O, da. Sestra je sigurno napravila nešto ukusno. Wow, Enid je definitivno pobedila, to je sigurno. Ja? Da. Znala sam da ću napraviti najbolji koktel. Čini se da nas čeka nešto ukusno. Tugo, da li si nešto čula? A ni ja nisam. O, šta to miriše? Pa otvorite to već! Ovo su bube švabe? Bez panike, uzimajte kartice! O ne, samo ne to. Da li ti je tužno? I meni je. Jesti buba švabe, to je užasno. Ali ja neću morati da ih jedem, dobro je. Mamice, plašim se. Dođite ovamo, kome govorim? Pobegli su. Nećete pobeći od mene, eto vam! Što? Jesi li izgnječio buba švabu? Bože, kakav užas! Ne plači, Tugo. Bez njih teo nikoga da uvredi. Zapravo htio sam. Dobro, sad ću probati. Ne, ovo jelo nije za mene. Tugo, sve će biti super. A dakle, ne boj se, buba švabo. Sad ću te brzo izlečiti i bit ćeš u redu. Aha, spremna sam. Sad ću je reanimirati. I udarac. Eto vidiš, Tugo, jesam ti rekla? O ne, kako to? Nije uspjelo. Moram da pokušam još jednom. Obavezno ću uspjeti. Aha, pa šta je to? Ništa ne pomaže. Ne brini, Tugo, sve ćemo. O ne, kakav užas. Šta? Radost, uradi nešto! Sad ću. Eto, vatra je ugašena. Ali buba švaba izgorela. Sada moram probati ovaj ugalj. Dobro, sad ću. Ne, molim te, nemoj da je jedeš. Jadna buba švaba. Mogu li ja? Ne, plašim se. Ma hajde već! O da, ja baš volim ljutu papriku. Brzo uzmite kartice i hajde da je probamo. Kako to? Propuštamo u rundu. Besan sam. Jao. O ne, izgleda da ću morati da jedem ljutu papriku. Dobro, ja počinjem. Sad ću polizati. O, znate, uopšte ni ljuta, super. Kako ni ljuto? Hajde, probaj bolje. Eto, izvoli. Baš ti hvala. Let's go. Dobro, sad ću polizati malo. O, ne! Kako ljuto! Gori mi iznutra! Treba mi pomoć! O ne, mi nemamo vode, šta da radim? O, napunila sam čašu. Radost, izvoli. O, baš ti hvala, ti si najbolja, Tugo. Da, super. Ne želim da te plašim, ali sad je tvoj red. Jao, mamice. Ja se mnogo plašim.
O, kako ljuto! Osjećam vatru u ustima! Čekaj, imam ideju. Hajmo. Ćao, devojke! A ovo ću i ja pojesti. Obožavam papriku. Polako, sad ću ti pomoći. Eto, je li ti lakše? O, da, kakvo olakšanje. Baš mi je drago. Bes je ponekad tako smiješan. Dali su nam marshmallow, super! Ja ližem, ekstra! Ja sam imao sreće. A ja nisam, to je tužno. Danas je najbolji dan, baci packu Bes. Tugo, imat ćeš sreće drugi put, ne brini. Ja obožavam marshmallow. Pogotovo marshmallow na štapićima. Mogu da uzmem više i da uživam? Da? Super! Samo treba da ispečem to. Što? Ajde, pokaži kako se ljutiš. Odlično to radiš. Dobro, smislit ću nešto. Ideja! Bese, toliko te volim da čak imam i tvoju sliku. Samo mislim da nešto nedostaje. Da, tako bolje. Što? Što to radiš? Kako si smela? Ne, ja uopšte ne izgledam tako. Eto, to si ti. Odlično, a evo i vatre. Super. Upsa, izgleda da sam preterala. Sve izgorelo. Ne zaboravi da poližeš to, drugarice. Ojoj. To je baš gorko i odvratno. Izvoli. Miris mi se sviđa. O, da. I ukus je dobar. Hoćeš? Neka hvala. Ja ne smem. Tugo, hoćeš da otvoriš? Ne, plašim se. Opet ja, nema šanse. Dobro, ja ću. Wow, sladoled! Super! Hej, ljudi! Da li ste možda zaboravili na kartice? Izvoli, Bese, a ovo je za tebe, Tugo. Da vidimo. Kod mene ništa. Pa nema veze. Drago mi je. Super, odmah ću da krenem. Hej, ja sam prvi. Skloni ruke. Kako lep sladoled! Ups, izvini, slučajno sam. Ja obožavam sladoled. Pogotovo sa bananom i jagodom. A da li ćeš ostaviti meni? Pa dobro. Hej, Tugo, smiri se, ja ću sve da rešim. Hej, Bese, a da nisi možda zaboravio na nekoga? Daj ovamo sladoled. Ne može. Izvoli, Tugo, jedi. Hvala, Radost. Čak se i ne sećam kada sam posljednji put jela sladoled. Baš je lep. Ali ostalo mi je hladno. Jao. Tugo, da li si u redu? Ne, smrzla se, šta da radimo? To se lako može popraviti. Izvoli kapu. Pa, da li ti je postalo toplije? Čudno. To obično uvek pomaže. Znam šta da radim. Hej, Bese, kako si? Šta je? Hoćeš da me opet iznerviraš? Ti si tako smešan, bu, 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 bu. O, da, kako toplo. A zašto imam kapu? Super, vratili smo Tugu. Baš mi je drago da te vidim. Hvala ti, Bese. Da, drago mi je da pomognem. Čekajte, eci, ti si malice. Kakva lepa i čupava torta. Šteta. Da, tako sam srećna, super. I ja, malo. Hajde, počni, Tugo. Wow, meni se veoma sviđa ovaj desert. Tako je ukusan. Ne preteruj, nemoj zaboraviti na mene. Čini se da je to bilo grubo. Nemoj biti tužna, Tugo. Hajde, veselije. To neće pomoći. Ma daj, ovo je zabavno. Hajde, pevaj sa mnom. Tužno mi je. Kolikoš da čekam.
mi tortu, nije mi žao. Baš ti hvala, Radost. Tako si dobra. Kako to radi, ne razumem. Dosta! Ne mogu više da čekam, prijatno! Ukusno! Sada razumem zašto se Tuzi toliko svidela ova torta. Ajde da vidimo ko će da otvori papir, kamen, makaze i... Ja ću otvoriti. O, da li polizalica? No. Čekaj, Tugo, a zaboravili smo na kartice. O, ti si imala sreće. O, a ja ne baš. Kako to? Izvinite, ljudi. Ja moram pojesti tortu. Vrlo rado. A mogu li ja biti prva? Hvala. Jao, ne mogu da skinem omot. Šta je to? O, uspela sam. Dobro je. Prelepo. Sviđa mi se. Sad ću povratiti. Jao, Tugo, da li ćeš skoro završiti? Izgleda da si se malo zanela. Dosta! Jao, lizalica se zalepila za kosu. Ne mogu da odlepim. Radost, pomozi mi. Sad ću. Vučem. Uspela sam. Eto, prijatno, Bese. O ne, to je moja kosa. Moram da je vratim na mesto. Ja sam tako gladan. Računajte da ove lizalice više nema. Eto, sve sam pojeo. Jako smešno. Enid, prestani. Dakle, nacrtala sam šta želim. Pogledajte, to je koktel. Lep i ukusan. A gde je baka? Evo me, draga. Samo sam išla po bundevu. Već znam šta ću napraviti za svoju unuku. To će biti najzdraviji koktel. A bit će od povrća u bundevi. A već sam očistila bundevu. A sad mi treba brokoli i španać. Obožavam ih. A nadam se da će se i Britney svideti. A sada uzimam mikser. Jao, kako to radi? Uspelo je. A sada treba sve umutiti. Pogledajte kakva lepa boja. Joj, mamice. Kako da isključim to? Evo, bako. Tvoje naočare su pale. Hvala, Enid. Da vidimo šta sam napravila. Odlično, samo treba da stavim slamčice i to je to. Miriše odvratno. Super, bako. A šta ja da spremim? Tačno, napravit ću fenomenalni koktel. U jedan blender ću sipati pavlaku, a u drugi puno žele medvedića. Mnogo ih volim. A sad mi treba malo fante. Baš je ukusna. Odlično, a sada uključujem i čekam. Wow, kakva lepota. Ovdje je krem, a ovdje koktel. Baš je lep. Dakle, prvo ću sipati koktel, a odozgo ću staviti svoj šlag. Ajde, šta ti je? Dobro, morat ću da isprljam ruke. Odlično. A odozgo ću sipati sirup od jagoda i dodati što više bombona njord. Ubacujem slamku i to je to. Stanite, sad je red da ja spremam. Treba skloniti ovo šareno smeće. Ja ću koristiti moje sopstvene sastojke. Stvorit ću svoj autorski koktel. Evo mojih sastojka. Ipak, kemija rešava sve. Potrebno mi je samo par sastojka da bih dobila savršen koktel. Takav koktel Britney sigurno nije probala. A sipat ću svoj koktel u ovako lepu čašu. Oho, Wednesday, ti si pravi naučnik. Nemojte me ometati. Skoro sam završila, a već sam napunila čašu osnovnim koktelom. Preostalo da dodam tajni sastojak. Pitam se, a šta će biti ako dodam suzu zmaja? Mamice, Wednesday, šta ti je? Ups, to je bila loša ideja. Ali nije strašno, svi su živi. Ostaje da dodam tajni sastojak i to je to.
O, svi kokteli su tako super. Hoću da počnem s ovim. Tu je dim, cool. Joj, kako kiselo. Užas, kao da je 100 limuna u čaši. Wednesday, preterala si. A šta je ovo? O ne, je li to brokoli? Uj, grozno. Britney, šta si uradila? Sad sam sva mokra. Ups, izvini, bako, ali tvoj koktel je baš ružan. A sada hoću da probam ovaj koktel. Izgleda baš lepo. Oho, ovo je baš ukusno. Sviđa mi se. Ovaj koktel je najbolji. O, pa to je moj koktel. Ja sam pobedila. Hvala, sestro. Ovog puta sam smislila nešto zanimljivo. Jedu mi se sushi. Hoćete li mi ih napraviti? A je li to nešto japansko? Naravno. Dakle, ja ću biti prva. Treba mi listić nori i pirinač. Ja umem da pravim sushi. I naravno, moje sushi će biti šareni, kao ja. A sad mi je potrebno nešto za punjenje. Šta imam ovde? O, šta je ovo? Uj, nešto sluzavo. Bije, to je sirova riba, odvratno. Ja ću praviti sushi sa avokadom i mangom. To će biti cool. Sad ću vam pokazati svoju metodu sečenja povrća i voća. Svaka mi čast. Enid, skloni taj nož. Šta radiš? Dobro, što sam uspela da ga oduzmem. A sada moram da sve to umotam. Odlično. Preostalo je samo iseći sve to. Divno. Preostalo je ukrasiti moj jelo. Koristit ću žuti i beli fil. To će biti jako slatko. Divno. A umjesto soje sosa će biti sirup od jagoda. Bako, pogledaj. Strašno. Hajde da vam pokažem kako se prave suši. Treba nam pirinač. Napravit ću od njega ovakve kuglice. Šta dalje? Oho, upravo mi je došlo viđenje iz budućnosti. Tačno, uradit ću sve kako sam htjela. Ukrasit ću svoje kuglice ovim slatkim lobanjama. Da, lepota. A sad mi treba pinceta. Sa njom ću uzeti kavijar. To će biti oči. Divno. Ostaje samo da dodam kremasti sir. Sa njim ću nacrtati paučinu. Divno. Stavit ću još crvenu papriku. I to je to. Leteći miš u mom grobu. Rekla sam stvari da zatvara vrata groba. U redu, serviram suši. I dodajem wasabi. Ja sam završila. Ej, bako, ne spavaj. Oho, a vaša jela izgledaju tako lepo. A šta ću ja? A dobro, sad ću i ja nešto spremiti. A treba mi nori, pirinač, riba i malo krastavca. Tu nema ništa teško. A da. A sad ću sve to uviti. Jao, previše je punjenja. Ali dobro. A možda će ipak da prođe. A jao, ne, ništa mi nije uspelo. Bako, baš si smešna. A treba nešto smisliti. O, a znam. Napravit ću tortu, to mi najbolje ide. Stavljam nori umjesto kora. A zatim pirinač. Onda sir. I to je to. Ostaje još samo da dodam punjenje od krastavca i puno crvene ribe. Da, divno. Ukrasit ću to sve španačem i to je to. Da li se svima svidao moj recept? Super, bako. Nadam se da će se i Britney dopasti. Wow, koliko hrane. Oho, prvi put vidim ovako nešto. Je li ovo torta? Moram probati. Njam, njam. O ne, sve se raspalo. Užas, sad su mi ruke prljave. Bako, nisam ovo htjela. Dobro, hajde da probam ovo.
je cool! Sviđa mi se! Sad ću umočiti u roze sos, a baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je prelepo! Enid, ti si genije! A šta je ovo? Kako zabavno! Sviđa mi se! Kakav je ukus? A ovo je samo pirinač. Uopšte mi se ne sviđa. I ruke su opet prljave. Dakle, Enid je ponovo pobedila. Da, ja sam najbolja. Jeste čuli, a? Ovog puta želim kolači. Hoćete moći, a? Naravno. A, to je lako. Super, to nije problem za mene. Napravit ću testo za keks. Treba mi brašno. Sipat ću što više. Enid, stani. Ne treba ti toliko. Treba da razbiješ jaja. Ovako. Jel shvataš? Da. A sada treba da sipam malo mlijeka. Odlično. A sad ću dodati šećer. Tako je sladak. Odlično. Ostalo je sve to promešati. To umem. O, testo postaje tako lepljivo. Teško mi je da ga mešam. Enid, stani. Sad ti treba malo brašna. I mešaj to sve rukama. Rukama? Odlično testo. A sad ga treba razvaljati oklagijom. Odlično. Sad imam veoma lep listić od testa. Mogu iseći kolači. Želim da budu u obliku leptira. O da, to je preslatko. Stavljam to sve na plet i nosim u rernu. A pazi malo. Ovako sve u redu. Koliko stepeni da stavim? Ne znam. Stavit ću maksimalnu temperaturu. Super, ostalo je malo sačekati. Ovako, kakva je to knjiga? Enid, skloni se. Tražim recept najboljih kolača. O da, ova je super. A dakle, treba mi kakao. O, Wednesday, daj mi malo. Naravno, sačekajte. Izvolite. Baš ti hvala. Hej, a gde je kakao? Nema ga više. Baš si zla, Wednesday. Dobro, onda ću uzeti čokoladu. Ona nije ništa gora od kakaa. Dodat ću male komadiće čokolade u svoje testo. Gde je nestala čokolada? Pa dobro, nije bitno. Ostalo je to sve promešati i formirati kolači. Lepota. Enid, ne diraj. Treba da stavim to u rernu. Otvaram. Stavljam kolači. I bitno je naviti pravu temperaturu. Gotovo. Mogu malo da odspavam. Šta je ovo? Jao, vreme da izvadim keksiće. O ne, nadam se da je sa kolačima sve u redu. Dakle, ovo su moji kolači. Čiji su ovi? Enid, jesu li tvoji? O ne, šta im je? Užas, moji kolači su izgoreli. Šta ću da dam Britney? Šta da radim? Bako, ti si genijalna. Mogu da umočim kolač u čokoladu? Odlično, problem je rešen. Stavljam kolača u korpicu i sipam malo toplog mlijeka. I ja ću napraviti najukusniji kolači na svetu. Samo moram da otopim što više čokolade. Odlično, a sad ću nabosti kolači na štapić i umočiti ih u rastopljenu čokoladu. To će zaista biti ukusno. Ostalo je posuti sve šarenim konfetama. Odlično! Moje jelo je spremno. Pogledajte. Vreme je da i ja napravim kolači. Treba mi malo vatre. O da, super. A sad ću to sve izmrviti. Ovo će biti slatka zemlja od čokoladnog biskvita. Divno. Zatim treba dodati malo šlaga. Dakle, sloj mrvica, sloj šlaga. A sada još malo želecrva. I ponovo šlag.
Ostaje samo da prelijim sve čokoladnim sirupom. Divno. A sad mi trebaju Oreo kolači. To će biti spomenici. Skidam jednu polovinu i pišem rip na filu. Da, a zatim stavljam to u jestivu zemlju. Dodajem par slatkih kostiju i oči, a baš su slatki. Ubacujem lopatu i gotovo. Britney, možeš probati. Wow, svaka vam čast. Šta je ovo? Wow, kako zanimljivo. Tu je čak i lopata. Je li to jestivo groblje? Dobro, sad ću da probam. Ukusno. A šta je ovo? Ove leptirići izgledaju tako slatko. Sad ću probati. Fuj, gadno. Kolači su izgoreli. Meni, kako ćeš to objasniti? Moram odmah popiti mlijeko. O, da, kako prija. O, a šta je ovo? Ovi kolači izgledaju baš kao na mom crtežu. Wow, sa čokoladom su. Baš ukusno. A već znam ko je pobedio. To je Wednesday. Moja pobjeda je bila očigledna. Odlično, prvo hoću kolači. Jednostavno, spremit ću ih, dušo. Ništa ne obećavam, ali pokušat ću. Šta da radim sa ovim? Čemu služi ovaj krug? Ali oklagiju znam da koristim. Dušo, šta ti je loše uradilo testo? Vidi kako treba. Lagano i polako, bez žurbe. Zatim treba iseći krugove i staviti u tepsiju. Hajde, idite u rernu, budući kolačići. Ništa mi ne ide. Imam ideju. Kolači se okrugli, zar ne? Dakle, mogu samo iseći krug iz testa i ne komplikovati stvari. A najvažniji sastojak su bombone Skittles. I ja bih rado probala takvi kolači. Nije loše, dušo. A šta je sa mojim kolačima? Pa da, kao i uvek, savršene su. Nemam komentara. Moji kolači su pravo umetničko delo. Odmah se vidi da ih je pravio profesionalac. Pogledajte kakvu divnu kuću od medenjaka sam napravila. Usput, hvala na ideji. Krov ću ukrasiti Skittles bombonama. Posljednji korak, šećer u prahu. I kao da je na moju kućicu pao sneg. Ne mogu da verujem. Dušo, tvoji kolači. Jel, ovo liči na mali požar. Moram hitno izvaditi kolači. Nadam se da ih još mogu spasiti. O ne, izgleda da se ovdje više ništa ne može učiniti. Da li su to kolači? Nisam sigurna da se to može jesti. Šta imam ovdje? Wow! To je kuća od medenjaka. Tako lepa i tako ukusna. Oduševljena sam. Ova kućica je pobedila. Nije moglo biti drugačije. Ja sam profesionalac. A sad želim hamburger. Požurite. Okay. To nije teško za mene. Mada, možda i jeste. Je li to mleveno meso? Fuj, odvratno. Znam, umjesto ovog gadnog mlevenog mesa mogu koristiti čokoladni namaz. Odlično mi ide. Svaka mi čast. A kako su ostali? Takve mirisne lepinjice. Ali moram ih ispržiti malo. Treba da dobiju rumenu koru. Ma šta vi znate o rumene kori, bako? 1, 2 i hamburger je skoro gotov. Nije loša, ali najvažnija stvar u hamburgeru je sočna pljeskavica. Pozajmit ću mleveno meso, hvala. A sad treba staviti buduću pljeskavicu u tiganj i malo sačekati. Mamice, draga, šta si izmislila? Smiri se, bako, sve mi je pod kontrolom. Odlučila sam da ispečem marshmallow i da ga stavim u hamburger. A sad idu žele bombone. Gornju lepinju treba jače stisnuti i to je to. To je ceo recept. Kako vam se sviđa?
Ne razumem zašto se takmičite kad ću svakako ja pobediti. Samo pogledajte ove pljeskavice. Dodat ću još slanine. Mesa ne može biti previše. A sad ostaje samo da rasporedim povrće i sir po slojevima. Složite se da jedan sloj je baš dosadan. Ali ako napravite više slojeva, to će biti zanimljivo. Ma ja sam najbolja ovdje. Svaka mi čast. Pa ne planiram da izgubim. Stavljam sve sa stojke. A sad sosove. Ne treba ih štediti. Sipat ću što više. Jao, kakav divan hamburger. Još malo i dobit ću zlatnu koricu. Jao, dušo, nešto mi nije dobro. Ma daj, bako, vidi kako mi je dobro ispalo. Gledaj. Wow, kakva veličina. Prvo želim da probam troskvratni hamburger. Baš je sočan, neverovatno. Sad ti, druže. Jo, sve se raspalo. Pa dobro, imam još jedan hamburger. Izgleda veoma lepo. Sad ću da probam. O, bombone i Nutella. Super. Ali kuvarski hamburger pobeđuje. Čestitam. Znate šta? To nije fair. Odlično vam ide. Hajde da nastavimo. Želim nuggetse. To je lako. Bako, probudi se. Vidi, Jennifer je naručila nuggetse. Jao, naravno. Prvo treba sipati malo ulja u tiganj. O, bako, hoćeš li mi dati malo ulja? Hvala. Čudno, zašto se ne lije? Verovatno treba jače potresti. Hajde. Ups. To nisam planirala. Ma, ko tako radi? U redu, nema veze. Bitno je da bude ukusno. A da bi uvek bilo ukusno, ja kuvam s ljubavlju. Piletinu treba ispohovati. Prvo treba umutiti jaja. Umočiti meso u njega. A zatim umočiti u krušne mrvice. Odlično. Sad se može pržiti. Baš mi dobro ide. Kakav miris. Hoćeš da probaš, kuvare? Kako da ne? Imam važnije posla. Moje nuggetse će biti najbolje. Izgledaju kao komadi zlata. I naravno, serviranje je također umetnost. Mora biti spektakularno. Znam, kad vas mrzi da kuvate, možete uzeti već gotovu hranu. Umotat ću nuggetse u sir, a zatim ću napraviti najukusnije pakovanje od Cheetosa. Samo treba izmrviti sadržaj ovog pakovanja. Draga, pazi, ne tako jako. Jo, izgleda da je uspelo. Da vidimo. Da, odlično. Sad umačem meso u Cheetos i stavljam u tiganj. Već osjećam taj nevjerovatan ukus. Čak mi je žao da dam to Jennifer. Skoro sam zaboravila. Treba mi kečap. Sad je savršeno. O Bože, kako cool izgleda. Jel su to zlatne nuggetse? Ukus je najobičniji. Ok, probat ću sljedeće. Da, ovi mi se mnogo više dopadaju. Ali ima još jedna porcija. Crvene, super. Tu je sir. To je definitivno pobednik. To, pobedila sam. Jeste čuli, a? Pobeda. A da li ćete moći da spremite picu? Hoću picu? Nema problema. I ja bih rado pojela picu sad. Pizza. Da, to mogu. Ovdje je potrebna paradajz pasta. Sipam kap na testo i mažem kašikom. A sada ide sir. I naravno kobasica. Žao mi je da vas ometam, ali... Gledajte, ja sam kuvar. Leteće testo. Jo, nije poletelo. Ne brini, dušo. Evo, uzmi još jedno pače. Hvala, bako. Znam, ne treba mi ta dosadna paradajz pasta.
Uzet ću topljeni marshmallow. Stavit ću veliku kašiku. Tako je. A sad ću dodati moj omiljeni Skittles. Nikad neće škoditi. Sa njima je sve lepše i ukusnije. Eto, skoro sam završila. Jao, odmah se vidi da nemate pojma. Moja pizza će biti najzdravija. Nikakvog belog testa, to je dosadno. Obojit ću ga u crno. Vidiš šta radi? To je tek početak. A sad ga treba razvaljati. Na testo treba staviti posebnu paradajz pastu. Onda će pizza biti ukusna kao u najboljim italijanskim restoranima. A sad ću narendati malo sira. Dobro. A sad je vreme za škampe. I da im ne bude dosadno, dodat ću njihove prijatelje dagnje. Jelo visoke kuhinje je spremno. Pa, to je to. Ostalo je samo da se ispeče. Pa koliko još? Zaspaću. Jo, je li gotovo? Konačno. Naše pizze su spremne. Belisimo. Tako lepo miriše. Pa, nije loše. Sad ćemo da vidimo. Baš zanimljivo izgleda. Uj, šta je to? Morski plodovi? Fuj, neću ni da probam to. A ovo je već mnogo bolje. Liči na Skittles. Pa, izgled je bolje nego ukus. A ova pizza izgleda potpuno normalno. I miris je baš lep. O, da. Kakav dobar ukus. Da, to je pobednička pizza. Čestitam, bako. To, hvala. Zaslužila sam to. Moja pizza je bila bolja. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će to sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nikol ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam vidjela toliko bombona. Ali Britney počinje. Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? O, ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. O, već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačna jede i ja bih probala to. O, Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. O, kako brzo nestalo. Šteta. Lepo je izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super. O, šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super. Želim još. A koju boju izabrati? Tačno. Da, probat ću plave bombone. Ukusno. Yes. Pa šta? Da, uspelo je. Sad imam plavo odelo. Super. Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nikol. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nikol, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nikol, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da se sama. O, da, kako ukusno.
Šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu? Jesam li postala klovn? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cincija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu je igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. A Nicole je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. O, tako oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspjela sam. O ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? A ne! O, torta u lice, to je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti? Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, o ne, razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. O, za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, što ima peškir? Dakle, ostale samo Nicole. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, šta si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka. Britney, a šta je kod tebe? Oho! A ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobjeda. Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super. Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde. Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nicole jedva čeka da proba. Ne može više da čeka. Devojke, požurite. Inače će Nicole početi da jede svoje žele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. O, kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? A? Ne. U stvari, znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam. Napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. O, da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? O, Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja. Blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nicole. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu. Odlično, a sad ću pokušati glavom Kija. Jao, Nicole, to je već previše.
Žele već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zaletila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nikol, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Bit će vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nikol počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Oho, već osjećam da u meni sve gori. Šta je to bilo? Izgoreo mi jezik. Pomoći ću, Nikol. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nikol. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada, Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima i jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. O ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti. Ne želim dugo da se mučim. O ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. Šta da radim? Ideja? Poliću vodom? Da, to mora pomoći. Eto ti. Da, kako prija. Monika, baš ti hvala. Žao mi da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. O ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. O ne, koliki čips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar. Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. Sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. Podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Hajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završile. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde. Postalo mnogo bolje. Hvala, Britney. Jo, ribice mi je u ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno.